Škola bejzbola nedavno je otvorena u Kragujevcu. Mališani uzrasta od 6 do 12 godina 3 puta nedeljno na hipodromu mogu da pohađaju ovaj sport. Treneri u školi bejzbola su dugogodišnji igrači i licencirani profesionalni treneri. Jedan od njih upravo je stigao iz Amerike. Bejzbol predstavlja neku vrstu tradicije u Americi, to se smatra nečim iz prošlog vremena, ali još uvijek je tamo zadržalo sve svoje oblike kako je imalo i na početku. Svako dete u Americi počinje veoma rano sa bejzbolom i to je kao što kažem deo neke tradicije, jer se ne mora da se igra samo na terenu, igra se u dvorištu, na parkingu, bilo gde ima prostora, sva deca skoro igraju u Americi bejzbol. Mnogo života dece je ispunjeno bejzbolom u Americi i za mene lično dok sam odrastao tamo to je imalo veliki uticaj zato što je na neki način unapredilo moj karakter, doprinulo nekom timskom radu i da naučim kako izgleda to raditi u timu, tako da je imalo jako veliki uticaj na mene dok sam odrastao. Ljudi ovde vole da budu aktivni, naročito deca, kao i u bilo kom drugom sportu, bejzbol je isto tako dobar za generalno zdravlje učesnika, naročito dece. Znači razvije se taj neki sportski duh, važan je za odrastanje, ali takođe ima i jako povoljne benefite po njihovo zdravlje i naravno omogućavaju deci da budu aktivni. Generalno nismo naivni i znamo da je glavni sportovi ovde u Srbiji su fudbal i košarka. Međutim, mi hoćemo da deci prikažemo nešto drugačije, nešto unikatno, čak i kulturološki drugačije, da oni mogu, u bejzbolu postoji mesto za svakog. Ne morate da budete najbolji atleta da bi igrali, ne morate da budete najbrži, znači bukvalno postoji mesto za svakog. I to je jako interesantno u ovom sportu, jer kogod da se opredelio za njega, vrlo brzo se zaljubi u sam sport i brzo shvati da uvek će imati mesto u timu. Jer ima dosta pozicija, dosta različitih mesta na kojima mogu igrati, uloga na kojima se mogu naći i to se na kraju njima deluje veoma zanimljivo. Tako da je svakako cilj da deca dođu, probaju i sigurni smo da će im se to svidjeti. Ovde sam veoma kratko i nisam još uvek kompetentan da dajem baš neke savete, takođe ja isto dosta stvari ovde učim od drugih ljudi, ono što gledam, ali generalno nema neke preterane razlike u odnosu roditelja sa decom ovde i u Americi, znači roditelji su uzbuđeni i drago im je zato što njihova deca igraju bejzbol, tako isto i tamo i to možemo da razumemo, ali na kraju dana moramo da obratimo pažnju samo da to sve ostane na nekom nivou sporta i fair playa i da ne ode iznad tog nekog normalnog nivoa. Znači, jer većina moramo da priznati na kraju krajeva ipak da velika verovatnoća da većina ove dece neće igrati na tom nekom najvećem nivou i zaraditi mnogo novca od ovoga, tako da je sport tu da pomogne u njihovom odrastanju, da postanu bolje ličnosti, da shvate neke dobre vrednosti koje povuku iz sporta koji će ih dalje oblikovati u životu gde će oni moći da budu uspešni. Mi generalno primamo decu već od 6 godina pa do 12, to je taj neki uzrast sa kojima trenutno radimo, zato što postoji liga u Srbiji koja broji do tog uzrasta do 12 godina. Znači to je bila neka pauza od otprilike 2 godine, oni nisu igrali, nije postojala ta liga, to jest nije se igrala u Srbiji. Sada ove godine je ponovo vraćena, mi smo već učestvovali na par tih, liga se inače sastoji iz nekih turnira koji idu po različitim gradovima po Srbiji i tamo smo već učestvovali na par turnira i ostvarivali smo dobre rezultate s obzirom da je to prva godina na kojoj učestvujemo na nekom takvom takmičenju. Koliko dece već pohađa treninge bejzbola? U našem klubu imamo već 20 dece koje su tu konstantno na treninzima, znači to je neki broj sa kojim trenutno raspolažemo. Naravno, naš cilj je da to još dodatno proširimo. Kažem da bi bili još uspešniji, svakako da će nam trebati još nove dece koje će doprineti svojim talentom i zainteresovanošću za ovaj sport. Tako da
20 dece je za sad ok broj, ali mi svako imamo kapacitete za još više dece, zato što nas ima 4 trenera koji tu radimo sa dece, tako da svako dete dobije sasvim dovoljno pažnje na svakom treningu i konstantno može da napreduje na svakom treningu, što su nas već i uveliko pohvaljivali na ovim ostalim turnirima na kojima su učestvovali od strane ostalih učesnika, koji su, moram reći, dosta duže od nas u samom, njihove deca dosta duže treniraju od naše dece, ali naš napredak, svi oni kažu da je konstantan i mi se nadamo da sledeće godine možemo biti prva ekipa u Srbiji što se tiče dece do uzrasta od 12 godina. Kojim danima su treninzi i kako kragujevački mališani mogu da dođu do vas? Danima treninzi su četvrtkom, subotom i nedeljom. Treninzi se odvijaju na našem terenu na hipodromu, koji se nalazi malo iznad stadiona fudbalskog kluba Kolonija. To je inače jedini teren u Srbiji koji je napravljen samo za bejsbol za decu do 12 godina. U Beogradu postoji još jedan, ali on je namenjen seniorima koji se po potrebi skraćuje. Tako da je ovo jedini bejsbol teren u Srbiji koji je namenjen baš za decu do 12 godina. Deci koja treniraju bejsbol obezbeđena je kompletna oprema. Ukoliko želite da pohađate ovaj sport, treninzi su četvrtkom, subotom i nedeljom na hipodromu.